Pitbull. Minimum od nije 3-0. Minimum Pitbull. Evo ih, bre. Evo ih. Pa šta? Ma vidi, ovaj laže da trenira. Ovaj laže da trenira, jebote. Maš, koliki je, čekaj. Idi, bre, pičko, nek ne vidu, bre. Ne, brate, ne lažem niko, brate. Ja sam fit, brate, ono, znaš me. Stani sad, ajde. Ajde sad, nek uhvati, devojku. Znam te, znaš me, brate, ja ne smijem. Ma nek uhvati sad. Znaš, brate moj. Šta je, ne skipnat, Baberto. Baberto, smiri se. Treću manje se izazovo, kažimo. Brate, uhvatio mane malo u meni vodku, brate, znaš ko sam ja. Vidi, brate, kol... to, žiti tatko ti. Žiti ne, mene, brat, kon... Okej, vaka svega. Možda sam malo smirim kako se zovete. Šalim se, bebice. Okej, okay, daj mi majica, samo da se obuzim. Ave, ostaj sad tako, ne, gol se! Ne, mnogo jasno. Ave, ajde, brat, tu ne okay, sakam se to. Okej, izazov, možda završite. A, ide, može. Živeli. Bili zdravi, živi, da bih se jebao jedan dan kad bih došli mi u Srbiju. Majko moja. Vaka sa, znači uhvatiš ovako tvoju drugaricu. Ovako. Uhvati. Tako, znači poljubiš je ovdje, znači ona, ova uzmeš. Znaš ono kako? Znaš? Ja ako ne napirat nas za sve za lapa, ne? Kis na prajme se. Ni, brat, nema šans. Jer prajme, bratski. Ali nemojte da ni dajete, ali nemojte da ni dajete izazov da se mi poljubimo, e. Ne, stvarno, mi nismo pedare, nešto drugo. Znači, može da mi uzme... Ma nema šanse ja da ga... Lako! Nema šanse ja da ga poljubim, majke mi. Nema šanse da te poljubim, brat. Ne, brat, karijera. Ne. Ajde, vi ste. Oh, ne to. Vidi, moje koske. Smiri se. Izazov, da. A, izazov. Znači, rekli smo da nema ono. Ajde, odradi. Što? Tri skleka. Ko, ja ili on? Možete bolje. Ajde, dvajc. Ja odmah radim, bebo. Čekaj, brate, moj kada je gikla... Pega, ja sprvo da napravim. Vidi, brate, vidi sad pravi vojnik. Jedan, dva, tri. Napravi sad tri. Evo sad, gledaj, kako street workout rade sklekove. Ej, ovaj pederski sklekove. Evo, hoćeš to jednom rukom? Hoćeš to, evo, maj... Ja mogu sa jednom rukom, bebi, da vidiš koliko će da imaš jak muž. Vidi sad koliko će da imaš jak muž. Krcka celio. Ok, sad smo mi, brate moj, sada. Sada, brate, ja ću da dajem neki nešto. O, brate, sada će nešto vidimo za meni. Ok, šala na stranu, ok, ja sad ovako. A, šta je izazov? Daj neki izazov ti, ja sam dao dva nju. Ajde, brate, šta ti? Šta je izazov da vam dam? Ne znam, neki izazov, brat moj. Samo izazov igramo, a? Da. Tako sam ja mu rekao. Ili ja da mu dam? Daj mu ti, ve. Okej, može. Postoj jas. Znači, ja ću da vi dam vam, jer malce ne mu teknuje. Pijan malo ja. Pio. A, čekaj. Uradi sad ti tri sklekove. Ne, četiri. O, pa di mogu sada, istino. Pa ja sam mogu. Ajde, drugo mogu. Može čučne vjajde, ali vako sa strane. Ja, da su ali zlo. Ama ova mala je slatka. Kunem se, majke mi. Ajde prvo. Što radi? Radi ovaj kućno. Znaš da... Pade gaće. Ode gaće. Ode gaće!
moja je, ova je moja. Ne, ova je moja. Au, au! Au, au, au! Daj mi ja kocka ta. Svi zavljeze. Bebo, vidi meni. Ajde sad vi dajte nam izazov. Kako je svrta kamera ta vaka nometi, vi ne znam. Ti, ovo, drugu. Dobro, koju ćeš ti, ova ili ova druga? Ona druga. Čekaj, stani. Ona druga. Pa ne vidimo ove, ništa. Samo nema nas da ono, kaj će da gi nađemo. Alo! Ode gači. Jel me čujete? Kukaj čekaj. Drugi ne smeni samo čekaj. Jebote kide ime na nas. A bre ne vidimo ove. Ne nas vidite? Ne. Ajde da se nađemo. Ali traži u Makedoniju. Ajde. Ajde. Lova dum. Rka. Daj, sljedeći mi. Čekaj, popolika. Rka. Ama nemoj sad da ste pederi nekoj da gi najde i da mu kaži. Vije sami ke nema da gi vidite goli. A vije mislite da ke napravite nešto dobro i da ke mu kažete ke vi se slećat. Ne. Nemoj da mu kažavate. Vaka nogu golem izgledam ako gomana... Vaka drugar. Vaka drugar. Ili vaka. Ili vaka. Evo ih. Evo nas opet, bebica. Eto ga prestiga. Dajte mi sad vi nas izazov. Oče. Rebo. Ajde da otpijete, nešto po vašoj želji. Pesmu da otpevamo. Ja ne znam da pevam, on. Ja znam. Za tebi? Bilo koji. A koja pesma? Koja ti srce ti želi. Darko Lazić, čuješ? Može. Za tebi, bebo, od mene, ljubim te, a obavezno doći ću po tebi u Srbiju, majke mi. Znači, kunem ti su majke, obavezno. Kad završimo sad muabitom, pošalješ mi Instagram i dopiše, ne znam da pričam srpsko, ali dopišećemo se sve. A sad, bebo, za tebi, ne jednu, dve pjesme. Stigla me, majko, svaka suza tvoja. Ona više nije ljubav moja. Za ovu tugu nema leka, jer ona je majko kraj drugog čovjeka. Evo još jedna pesma za tebe, da si najljepša. Ne, slušaj. Prvi put se vidimo... Čekaj, ne me buni. Me zbubuni od me drugar. Vidim ti oči prvi put, a već ne želim i čini mi se ko da znam te život cijeli. Za mene sačuvaj tu ljubav bola vrijednu, kad nam se duše opet sretnu. Kad nam se duše opet sretnu. Zavenčajne tvoje, bebo za tebi. Sada ovine mila, na na na. Ako hoćeš svjedok, mogu biti tvoj, onaj čovjek koji je, ako neko pita, jedan stari znanac, reci ljubavi, za venčanje tvoje, zovi me mila, na na na. Ako hoćeš svjedok, mogu biti tvoj, onaj čovjek koji je, ako neko pita, jedan stari znanac, reci ljubav. Ajde da mu dam izazov se. E sada sme mi, brate. Kako bi se sviđalo, iskreno? Svaka čast, ko bombonice. Doći malo bliže, bebo. Opusti se niza, doći. Doći! Ok, nema veze, želio sam da te poljubim, ali nisi došao. Može sad da te poljubim, malo. Koga?
Odnaze. Obavezno je doći ću u Srbiju. Ma ja volim ovu, ovu od ovu stranu. Da. No. Janju. Mogu da te poljubim? Ama ja tebi. Može. Dođi da se poljubim, molim te. Aj se ga vije. Ela, že ti mena, dođi, bebo. E, tako, beba moja, volim te najviše na svetu, ti si mi s meni sve. Tata moja. I ja tebe. Da, obavezno doći ću po tebe, znači punem ti se. A sad ide izazov. Nemoj, brat, lade. Šta mi radiš? A šta mi radiš? A izazov sad za tebi. Ti, ti kako se zoveš? Ne znam na ime. Kako se zoveš, da? Ja se zovem Ana. Ana. Drago mi je Ana, zove me... Lara, Lana. Nana. Kako? Ne, A, ne, A. Nana. Nana. A, Nana, okej, okay, drago mi je, ja sam Dautov, zove me Dautov. A ova tvoja drugarica kako se zove? Data. Data. Nana. Nasa. Daca. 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 Okej. Okay. Nana i Daca, okej, okay, ovako sad, sada. Uzima Daca telefon. Uzima Daca telefon, znači ja ne dvaka ke osvrti, a ti hoće za meni duradiš onako samo, onako, 5 sekunda. Ja to ne znam. E pa ne znam, ne znam. Nešto ovako tverku i nešto ne znam, kako god želiš, ne znam. Ali ja to ne znam, pa ne znam. Ali da ti se vide ono, ne znam kako kažete vi u Srbiju za ovo, za... Za tange. Ne, tange, ne znam, gajke, pojma nemam. Da, eto, ne znam kako zovete ljudi. Znači uhvatiš ih gori onako, znači gore kreniš kao tangice. Ne znam da je. Kao tangice, ovo pa ne znam da što. Znači, da neki sa skršam kičma, to ću sam mjesto. Čekaj, čekaj. Kreni, da, gajkice, gajkice, gaj, kako se kaže to? Gače bre, kaže da ti se vidu. Kaži mu ne se vide gače ono. Gače da ti se vidu. Malatka, malatka, malakukovi matresi, ja je bijem kao Messi. Malatka, tka, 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 malatka, tka. Ok. Sad ste vi. Ama kak ja vrtat kamera tam u kući. Ave, jel ste tu? Znaš što, vidi, vesel... Kad okrenete kameru, ono, zabijate, uštekate se, razumeš, i sad se moramo ponovo naći. Da, čekaj da mu kažem nešto. Ako treba pak da radite neki izazov, ne vrtite kameru, nego samo telefon, razumeš? Dobro. Ajde, naći ćete. Drugar, ja skjadam od ovaj adek.